Ćao svima! Počinjemo novi izazov. Tim devojaka protiv tima momaka u kulinarskom dvoboju. Vidjet ćemo ko će pobediti. Ko bolje kuva. Šef će ocenjivati svako jelo, a pobednik će dobiti ceo kofer novca. Hajde da vidimo koji će prvi zadatak biti za ekipu. Treba da napravite tortu. Kako sjajno. Hajde da počnemo. Idemo, Kevin. Što? Hoćeš da se bijemo? Hajde, spreman sam. Ne, prijatelju. Hajde da pravimo tortu. Gledaj, imam recept. O, da. Hajde da počnemo. Treba nam brašno. Sipat ću ga u činiju. Eto. A šta dalje? Jaja. Super. Razbit ću jaja u činiju. Odlično. A sada mleko. Tačno. To je ono što nam treba. Hajde da napravimo testo. Mešamo. Hej, šta radiš? Hoćeš da se bijemo? Čekaj, prijatelju. Uzmi mikser, tako je lakše. Hvala, prijatelju. Mešam. Tako je zaista lakše. Moram da osvežim šminku. Odlično. Sada izgledam savršeno. Hej, Chris, možda bi mogla da mi pomogneš? Hej, daj mi, prestani! Eto, sve se prošlo. Imam ideju. Sad ću napraviti od torte oblik ruža. To je sjajna ideja. Super! A sada hajde da premažemo tortu kremom. I stisnut ću roze krem. A ja ljubičasti. Da, torta će biti roza i ljubičasta. Odlično. Svaka nam čast. A sada hajde da dodamo oči i ukrase. Super! Da, stavit ću srca. A sada hajde da ukrasimo sve ružem. Kako je slatko! Uspeli smo! Sigurno ćemo pobediti! Kevin, pogledaj, imamo odlične kore. Daj mi! Kako je vruće! Moje ruke! Ajoj! Kako si uzeo to? Imam rukavice. I nije mi vruće. Dobro, sada sastavljam tortu. Kora, zatim krem. Da, to je lako. Treba više kreme. Da, svaka čast. A sada treba iseći potrebni oblik. Imam odgovarajući nož. Ja imam bolji. Kija. Eto, gotovo. Odličan posao. A sad ću staviti krem na tortu. Tako je. Treba da je razmažem. Da krem bude svuda ravnomerno po torti. Ja sam doneo ukrase. Super, hajde da ukrasimo tortu. Ovdje će biti prozor, ovdje dodajem detalje, ovdje vatru i eto. Ja sam dobio sjajnu ideju. Hajde da stavimo šljokice. Odlično, uspeli smo. Baci 5. Ok, spremna sam da probam vaše torte. Probat ću prvo ovu. Da, to je super. Svaka čast. A šta su devojke napravile? Da vidimo. I uzet ću ruž. Probat ću tortu, a zatim pasti ruž. Wow, oduševljena sam. To je baš ukusno. Hoću sve da pojedem, a vi ste pobedili. Ne! Kako je to moguće? To nije fair! Odlično, nova runda. Sad ćete morati da spremite. Pizza, odlično. A možete da počnete. Hajde. Odlično, hajde da uzmemo brašno. Zašto ne mogu da otvorim? Chris, daj mi torpilu. Uspelo je. Da, super. A sada sipam brašno na sto. Uzimam testo. Stavljam brašno i razvlačim ga.
Hajde! Razvalje testo, šta stojiš? Okej, to nije teško. Treba samo nekoliko puta provući oklagijom. Gotovo. Što to radiš? Čekaj. Želiš da testo bude roza? Zanimljivo. Dobro. Sada razvalje još jednom. Okej, hajde. Još malo. Hajde. Vidi, ispalo je srce. Šta dalje? A sada stavljamo testo na pleh. Treba napraviti rupice viljuškom da se testo ne podigne. Odlično! Umjesto sosa ćemo koristiti Nutellu. Tako je lepa. Eto, sada stavljamo sve u rernu. Ja ću narendati sir. Odličan posao. Treba nam mnogo sira za našu picu. Ja ću ga malo srediti uz pomoć vatre. Zašto ne radi? Ne, Kevine, prestani! Sad ću sve brzo pripremiti. Gledaj, sve gotovo. Da, ispalo je cool. Ideja. Sad ću napraviti mini burgeri. Dakle, trebaju nam lepinje, kobasica i krastavci. Da, super, ispali su mini burgeri. Stavit ću ih na picu, tako je. A sada dodajemo, pomfrit. Hvala, Kevine. Šta radiš? Chris, osnova za picu je već gotova. Sada hajde da dodamo fil. Razumem, niti zanimljivo. Dobro, stavit ću mnogo sira. Hej, da li ti je svejedno? Onda, eto ti! Da li si poludela? Zašto si mi bacila sir u lice? U redu, hajde da ti pomognem. Mogu da isečem ananas na kolutove? Da, uspela sam. Zatim na komadiće i stavljam sve na picu. To je to. Wow, kakva slatka pica. Dajte mi da probam komadić. Jedva čekam. Vi ćete da gledate? Pa dobro, probat ću. Šta je ovo? Ananas u pici? To je kulinarski zločin. Odvratno. Pustite me da prođem. Ovo je strašno. Momci, a šta je kod vas? Izgleda zanimljivo. To je i pizza, i burger, i pomfrit. Ovo je tako ukusno. Da, ovdje je sve što volim, bravo. Definitivno ste pobedili, čestitam. Ipak je sir bio suvišan. Šta ćete sada pripremati? Da vidimo. Pomfrit, pa to je lako. Hajde da počnemo. Super, imamo cijelo pakovanje smrznutog pomfrita. Ups. Šta je ovo bilo? Sva sam u krompiru zbog vas. Dobro, hajde da ljuštimo krompir. Chris, ti si kao obično. Nikakve pomoći od tebe. Daj mi telefon. Kakav sjajan trik. Hajde da probamo da uradimo isto. Hvala, Chris. Imam čak i potrebni aparat. Stavit ću ovdje krompir. A sada okrećem. Da, tako je. Ispalo je super. Ovo liči na krompirnu oprugu. Izgleda super. Imam ideju. Našla sam sjajne začine. Treba ih iskoristiti. Dakle, sipat ću začine u ulje. A zatim promešati. A posle namazati na krompir. Da, uspelo je. Odlično. A sada hajde da stavimo sve u fritezu. Ovo izgleda tako lepo. Jedva čekam da šef proba. Kevine, stani! Stop, pokvarit ćeš sav krompir. Hej, prestani da me guraš. Sad ću te udariti. Stanite. Gde je vaš pomfrit? Šta? To nije u redu? Ja sam razočarana. A šta je kod devojka? Izgleda neobično. Dobro, sad ću da probam. Wow, to je lepo. Rešeno. Devojke, pobedile ste u izazovu. Čestitam.
Sav ovaj novac je potpuno vaš. Mi smo bogate! Ako vam se dopao naš izazov, stavite like i zapratite naš kanal. A vidimo se. Ćao, ćao!